Deveti sajam lova i ribolova počinje u četvrtak, 17. marta i trajaće 4 dana. Kako najavljuju organizatori iz Doma kulture, učestvovaće veliki broj izlagača, uvoznika, distributera i proizvođača opreme za lov i ribolov iz Petrovca na Mlavi, Kruševca, Niša, Požarevca i Leskovca. Imaćemo 6 izlagača koji će imati robu iz lovnog, da kažem, i ribolovnog repertoara, tako da će svi naši sugrađani koji se bave lovom, koji se bave ribolovom, zaista moći da nađu sve ono što su nalazili, da kažem, pre svega i prethodnih godina. To su isti oni ljudi koji su dolazili svih ovih godina na našem sajmu lova i ribolova. Znaju naši sugrađani šta može da ih očekuje, sigurno da ima nekih novih stvari, sigurno da ima nekih stvari koje ne mogu da se nađu u Pirotu, tako da verujemo da će zaista interesovanje koje je prethodnih godina biti veliko. Sajam će sve 4 dana biti otvoren od 10 do 20 sati. Interesovanje posetilaca zaista nije malo kad je i ovaj sajam u pitanju, međutim interesovanje onih velikih izlagača, znači imamo tu par izlagača koji su zaista veliki na ovim našim prostorima, međutim hteli smo još neki da dovedemo kako bi sajam zaista dobio na kvalitetu i na kvantitetu, da kažem. Međutim, nešto nisu mnogo zainteresovani za Pirot, između ostalog zato što je uskoro sajam lova i ribolova u Nišu, mnogo veći sajam od našeg. Kao i svake godine, ulaz na sajam lova i ribolova je besplatan.